Uglavnom, hronični bolesnici, pre svega oni sa povišenim krvnim pritiskom, bubrežni bolesnici, dijabetičari, oni koji boluju od hronične opstruktivne bolesti pluća gojazni, takođe starije osobe i deca i trudnice teže podnose ovo vrelo vreme. Takođe i zdravi, ali oni koji su meteoropati, imaju problem sa glavobolom, vrtoglavicom, nesvesticom, mučninama, malaksalošću. I ono što mi savjetujemo, da se onaj vrući period, period sa najvišom temperaturom i sa najvećim indeksom zračenja od 10 do 17-18 časova izbjegava, da se bez preke potrebe ne ide napolju, da se sedi u klimatizovanim provetrenim prostorijama. Temperatura u toku dana u prostorijama ne treba da bude veća od 34 stepena, a u toku noći bi trebalo da bude oko 24. Takođe ne valja i kad boravimo u klimatizovanim prostorima, a kad je razlika u temperaturi veoma visoka, negde preporučeno je da se više od 10 stepeni, znači ne bude ta razlika između unutrašnje i spoljašnje temperature. I kad krenemo napolju, trebalo bi bar 15 minuta pre toga da isključimo klimu i da temperaturu, znači prilagodimo se u stvari izlasku napolju. A kada smo napolju, normalno šeširi na glave, zatim naočare za sunce, kreme sa zaštitnim faktorom, garderoba da bude lagana, svetlih boja od prirodnih materijala, sa sobom uvek da nosimo flašicu i da na 20 minuta eto popijemo bar čašu vode ako boravimo na otvorenom prostoru. Oni koji su fizički radnici koji moraju tim satima da borave, moraju znači da imaju zaštitu na glavi i pored toga moraju da prave češće pauze, kraće. Što se tiče ishrane, ishrana treba da bude lagana, češći, manji obroci, bogati voćem i povrćem i žitaricama, izbjegavati suhomesnate proizvode, izbjegavati slatkiše, takođe izbjegavati gazirana slatka pića i normalno izbjegavati kafe, odnosno napitke koje u sebi sadrže kofein. I ono što je vrlo bitno, kad krenemo, mislim ne treba da izbjegavamo fizičku aktivnost, ta fizička aktivnost treba da bude u onim večernjim i ranim jutarnjim satima, znači ovo vreme karakteriše i nesanica zbog vrućina, pa eto, pre spavanja krenite u jednu laganu šetnju našim kejem i na svežem vazduhu. Tako da ne samo da ćemo sprečiti nesanicu, nego ćemo i aktivirati malo naš organizam.